Otvaranje novog supermarketa Marmil, upravo ste evo ušli sa grupom ljudi. Recite mi, zašto kupujete u Marmilu? Hvala Bogu, jedva sam ušao unutra zato što je velika gužba. Kupujem zato što je tu najjeftinija, mislim, roba i ti je ostali artikl. Da li je roba kvalitetna? Da, hvala Bogu, nije loše. Znači, cene su pristupačne, tako ocenjujete? Cene su pristupačne. Roba je kvalitetna, asortiman dobar, sve je na svojem mjestu, super. Kupujete u Marmilu? Uvek u Marmilu. Zašto? Zato što su nam cene prihvatljivije, usluga je na nivou, imamo sve da kupimo, sve što nam treba. Dakle, širok asortiman, sve ono što treba za kuću. Da, sve što nam treba. Kvalitet? Kvalitet super, nismo imali problema do sad nikakvih, sve je okej. Okay. Pazdarite u Marmilu? Svaki dan. Šta je to? Svaki dan, samo tamo u Tiubaru. Kako ocenjujete sad ovaj novi market? Pa, za sad je dobro, vidjet ćemo. Zašto kupujete u Marmilu? Pa zato što je jeftinije. Jer ima sve ono što treba za kuću, za... Ima sve. Sve ima. Dakle, cene su pristupačne? Da. A kvalitet? Kvalitet super.